Ćao svima, dobrodošli u moj prvi ATV vlog ili ti ATV vlog. Nalazimo se u pograničnom delu, to jest na kako kažeš Tamara? Pa na granici sa Rumunijom. Znači ono je tamo Rumunija, ovo je Dunav. Vozim CF Moto 625 danas i sad ću da vam pokažem, to je snimit ću vam sa GoPro-om stazu. Znači, padala je kiša 2 dana, vidim, niko nije prošao, sam ja prolazio par puta samo poprečno. Znači, cilj mi je da dođem do gore, do Vidikovca i probat ću pustim dron jer malo pre sam probao, ali nažalost ne mogu, kako se kažu, restricted area, ne mogu u tim zabranjenim zonama puštam dron, nažalost. Prelepi su kadrovi, nažalost ne možemo da pustimo dron. Ali nema veze, kako se zove, probat ćemo gore pa ćemo da vidimo. Nemam mikrofon, tako da ne znam koliko će dobro da me čujete, ali sve u svemu kad dođem gore ispričat ću vam što imam da vam ispričam. E pa da vidimo da li ovo čudo vredi ili ne vredi. Da li mi treba, ne treba mi 4 puta, čekaj pa sad ćemo imamo. Inače ljudi, skroz je peščan put do gore, ja ne znam koje vozilo ovdje sem džipa može da prođe ili kvada. Stvarno, evo pogledaj. Nema blata, to mi se sviđa. Evo pogledajte ovo, gledajte put. Popne samo sa zadnjom vučom, mada opet ne verujem da su sušila ovdje zemlja, ali ajde da probamo. Sad, dobar je, dobar. Našli smo još jedno brdo, samo smo se pustili iz njega, ajde da vidimo sada može se popne sa zadnjom vučom. Ajde da probamo.
Ćao svima, upravo smo stigli na ovaj Vidikovac na Gorici. Tamo vam je Srebrno jezero, ipak je ovamo Srebrno jezero. Sad, ovo vam je Rumunija ovamo, cijelom ovom dužinom. Možda ima bukvalno kilometar do nje. Moja devojka Tamara, hoćete zapratite? Tamara dvojna crta, Taša dvojna crta. A imati ovdje na prozoru ću stavim. Što se tiče 625-ice, pa njoj ne treba prednja vuče, iskreno, ona ide uz masnu banderu, bukvalno uz masnu banderu ide. Put je malo blatnjav, očekivao sam, pošto je 2 dana padala kiša, će da bude baš ono blato, međutim nije. Iskreno krivo mi, htio sam da im kako će da bude u blatu, to jest on ima one stock tires, obične gume, nema za blato, ali dobro, nema veze, da vidimo kakav je bio, da vidimo dokle bi dogurao. Inače, ovako, za ovako obične terene ne treba vam jači. Sad, to je do vas. Da li vam treba 300 konja u kvadu ili imamo dosta 40 konja. Vidjet ćemo kad padne snijeg. Vidjet ćemo i kad padne snega i kad padne kiša. Uskoro vjerojatno će početi sezona kiša, kao i svake godine. Mi se nalazimo kod Rama, kod Srebrnog jezera, velikog gradišta, istočna Srbija. Bio sam 100 puta na Srebrno jezero, nikad ranije nisam znao, bio sam i do Rama 100 puta. Očigledno dok ne kupite kvad ili nešto, ili čamac, ne možete vidjeti drugu sliku, kako se zove, realno. Da, pa ko bi to na pamet da dolazi? Pa da. Kako peške, šta? A to je ono, kad kupite, kako se zove, kad kupite čamac, gliser ili šta god, sve iz drugačije perspektive vidite. Opet kvad, mislim kad bi kolima došli ovdje. Ako bude sve ok, sljedeće godine pa da odemo, da obiđemo u Rumuniju. I ovo brdo, ovo je stvoreno za kvadove i za četvorotočkaše. I da, jedina zamerka koju sam primetio, to jest više ona primetila nego ja, to je ovdje nema pojas, kao na 850 i na 1000. Nije neka sad bitna zamerka, vjerojatno ima se ugraden, imate mislim i gaz dole, papučicu da ugradite, a ne pojas. Tako da to sve može da se kupi. Neki su skeptični zato što je Kinez, ali on jeste Kinez, ali kineska ta firma CF Moto udruženi sa austrijskom nekom firmom, mislim, nisam siguran da se zove KTM ili nešto tako, slagaću vas, nisam baš detaljnije čitao, ali oni su udruženi sa veoma poznatom tom austrijskom firmom. Austrijanci, oni dizajniraju ove modele, inače u njemu su nemački delovi, menjač, pumpa za gorivo. Opet vam kažem, kad kažete malo je 40 konja početnički, nije ovo početnički kvad. Vi možete i sa Can-Amom od 200 konja da se zaglavite i CF-om od 1000 i Can-Am od 1000, to je sve na kraju do vas. Ovih 40 konja može kuću da vuče, to je kao i MT 539 po snazi. Nije sve u konjaši. Nešto je u konju koji vozi, kako se zove kvad. Sve u svemu, hvala što ste gledali ovaj vlog. Ako vam se svideo, bit će još vlogova, bit će još zanimljivih. Ovo je prvi uvodni vlog. Tako da, hvala vam još jednom što ste gledali, pa se vidimo.